Гледате Еден на Еден. Овозможено од Леново, дистрибутери овластен сервис и нет. Јас сам тренирал кошарку и добио сам писал сам песма. Паралелно сам увек за свој гушт писао, нешто складао, нешто маштао. Нисам знаел су те песме добре или не, али сам паралелно тренирал кошарку. И то сам прошел селекции и био сам добар кошаркаш. И добио сам... Која позиција играш? Крило. Тројка? Крило, тројка, шутер. Тројка, шутер. И добио сам стипендију у Чикаго. Да идем на за колеџ. За колеџ, тако е. За колеџ. Валпараизо се звал колеџ. И веќе сам био заправо некако спремен да полако се сам со собом одлучим да идемо Америка. Фул стипендија? Дава? Фул стипендија. Фул стипендија. Тешка одлука? Тешка одлука. Да, меѓутим, паралелно сам писао песма, у едноме тренутку мој отац је чуо то што радим, нешто сам у неком студију малове снимао код некој пријателја у гаражи, ово оно, тој отац је чуо и рекао је, знаш шта, ти си мој син, ти знаш да ти ја никад не кажам да си добар кад ниси, и ми смо таква фамилја, нема, код нас е само Зеза, знаш оно. Али ми се чини да ово добро. Инако, само за публиката, таткото е професионален кошаркар, Зоран Грашов, одличен кошаркар. И он је бил та генерација старија, да. Значи, да знаеме кој му зборува ова. Океј, он ти кажува дека осеќа талент за музика. Да. И једном приликом он је био со својим пријателјем великим у кафиќу, наравно, ди ће би неку кафиќу, и они су нешто пијуцкали, и он њему каже, том свом пријателју, молим те, послушај ово, ако стигнеш, jer mi ovi moj mali nešto piše, meni se čini da je dobro, a ti molim te vidi. Taj prijatelj je došao u kući i to poslušao i zvao je mene na telefon, rekao je, jesi li ovo ti pisao? Ja sam rekao, jesam, sigurno. Da, kao ne lažeš. Da. On kaže, znaš šta, ovo je iznimno dobro i za nekog ko je stariji, a kao li za nekog ko ima 16 godina. Ta osoba, to je ovi Oliver Dragojević.